više od 300 studenta ekonomskog fakulteta koji su trenutno aktivni potiču iz ovih krajeva i mi smo želeli praktično ovim sporazumima da im otvorimo priliku da se sutra nakon diplomiranja ili tokom studiranja vrate u svoj rodni grad, odrade praksu od mesec ili dva meseca i kasnije dobiju, ajde kažemo, uslov i za eventualno prvo zaposlenje u svom rodnom gradu. Centar za saradnju sa privredom ekonomskog fakulteta ima čitav niz drugih aktivnosti. Mi smo praktično potpisali ugovore sa više od 120 kompanija, vodećih kompanija u Srbiji, sa gradskom upravom grada Kruševca, evo sada i sa gradskom upravom grada Užica. Nastavljamo dalje, imamo više od 500 obezbeđenih praksi na svim nivoima i ono što je naš zadatak je u stvari da pružimo studentima priliku za praktičan rad. Znači, to nije obavezna praksa, to je fakultativna praksa koju studenti koji to žele mogu da obave. Ali ono što mi želimo kao fakultet, što je naša praktična i moralna obaveza, jeste da njima obezbedimo priliku za praksu tokom studija. Da li će oni tu priliku iskoristiti ili će dati prednost brzom završenju studija, a onda se posvetiti praktičnom radu, to je njihov izbor.